Asus Strix grafičke karte iz serije 10 po svom izlasku izazvale su pravu senzaciju. U pitanju su modeli 1060, 1070, 1080 i 1080 Ti. Međutim, ova četiri modela imaju jedan zajednički problem o kojem se vrlo malo govorilo, iako na netu ima korisnika koji su tražili rešenje za ovaj problem. Naime, radi se o pojavi laganog postepenog odumiranja pozadinskog LED RGB osvetljenja na ovim kartama koje čini bitan deo estetike ovih karti. To se obično dešava tokom prvih godinu ili dve dana korišćenja, pri čemu se problem manifestuje laganim povlačenjem svetla ka desnom kraju i konačno potpunim gušenjem svetla do tačke kada je isto jedva primetno na samoj ivici ove prednje maske. Nakon par dana traženja informacija po netu i par mailova sa ljudima koji vode Asusov user forum, došao sam do saznanja da se radi zapravo o ne tako strašnom problemu, koliko je strašno to što Asus zapravo nije želeo da javno priča o tome, niti da kod svojih lokalnih retailera obezbedi servis ovog tipa kvara, ako to uopšte možemo nazvati kvar. Kod moje 1080 Ti grafičke karte, posle godinu i po dana, ovo pozadinsko osvetljenje je takođe počelo da odumire i povlači se u jedan kraj prednje maske. Takođe i ROG logo na bočnoj strani karte postepeno je gubio svoje pozadinsko svetlo, ali ja sam do tada već imao rešenje u glavi. Samo sam čekao da mi iz bratske Kine stigne mali paketić. U pitanju je optičko vlakno, ili da ga bolje nazovemo crevo, obzirom da je debljina istog 4 mm. Na ovoj stranici naručio sam isto i kada je stiglo, bacio sam se na posao. U čemu je trik? Naime, iza prednje maske grafičke karte ne postoji gomila malih LED svetala, to jest dioda, već su za celo osvetljenje zadužene samo dve LED diode, smeštene upravo na samoj ivici maske sa unutrašnje strane. One ispucavaju svoju svetlost u dva paralelna optička creva, koje su smeštena po unutrašnjem obudu maske, baš iza proreza koje onako lepo svetlo u mraku dok karta radi. Ta optička creva imaju svojstvo da primljeni svetlosni zrak reflektuju ne samo na svom drugom kraju, već svetle celom svojom površinom, to jest dužinom, i upravo na taj način Asus je kod ove Strix serije karti rešio pozadinsko osvetljenje. Jeftin trik, reklo bi se. E sad, tokom vremena, pod uticajem toplote koju karta generiše tokom rada, ova creva gube svoje svojstva, prestaju da budu elastična, postaju krta, skupljaju se za par milimetara i postaju mutnija u sebi, to jest iz providne prelaze u mlečno-belu boju. Sve ovo utiče na disperziju svetla kroz creva i upravo zato tokom vremena vi stičete utisak da vam pozadinsko osvetljenje na ovim kartama lagano odumire, a zapravo optička creva koje je Asus koristio u izradi ovih karti nisu baš najviše kvaliteta i svoja svojstva gube nakon kraćeg perioda. Zamena istih je prilično jednostavna. Za početak na karti ćemo odšrafiti 6 malih vijaka koji drže prednju masku. Potom ćemo istu pažljivo odvojiti od karte poput lista knjige koju listamo, jer je na ivici maska spojena sa dva kablića za samu kartu i jedan od kablića upravo napaja ove dve LED sijalice smeštene u maski. Zato budite pažljivi da ne povučete masku prejako i oštetite ove kabliće koje inače nema potrebe iskopčavati, već proceduru vršite baš kao i ja na ovom snimku. Optička creva leže sa unutrašnje strane u svojim kanalima i imaju duž istih male žljebove koji ih drže u mestu. Kada pažljivo izvadite stara creva, po njihovoj dužini izmerite i isecite nova nekim oštrim makazama ili nožem, a ja sam u ovom slučaju koristio fragove makazice za kandže koje savršeno rade posao za ovu namenu.
Nakon postavljanja novih creva u žljebove, pažljivo sam uvukao završetke creva u rupice na ivici maske iza kojih se nalaze LED sijalice i lagano vratio celu masku na grafičku kartu i zašrafio nazad sve šrafiće. Jako je bitno da početak oba ova creva lepo legne u žljebove LED dioda kako bi pravilno primila svetlosni snop i raspršila isti celom svojom dužinom. Zamenska creva koja sam kupio na AliExpressu identična su onima koja su bila u karti, a efekat je taj da sada moja Asus Strix 1080 Ti karta sija baš kao i prvog dana kada je kupljena. Link za rezervno crevo imate u deskripciji ispod klipa, a ako vam se isti svidao i mislite da je koristan, podržite me klikom na like i pratite Gajbotron Facebook page i Instagram profil i joinujte se na Gajbotron Discord server, čiji je link također u deskripciji. A mi se naravno vidimo uskoro ovde na istom mestu.